Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke sa prijemnog ispita. Dakle, ovdje imamo 87. stranu iz zbirke zadataka za pripremu prijemnog ispita. 331. zadatak kaže odredi vrijednost izraza, pa sad imamo dati izraz ako je m jednako. I sad mi prvo treba da izračunamo ovo m, pa tek onda da zamenimo i da nađemo celi izraz. Prepisujemo zadatak i ajmo prvo gore u brojocu. Imamo sabiranje i množenje, pa ćemo prvo prepisati ovo minus 15,6 plus i prvo ćemo dakle množiti 2,4 puta 3, množimo kao da zarez ne postoji, 4 puta 3, 2, a 1, 3 puta 2, 6, 1, 7 i pošto imamo jednu decimalu, to će biti 7,2. Dole prvo ćemo ovaj mešovit broj da pretvorimo na oblik razlomka, 3 plus prepisujem, 3 puta 4 je 12 i 3 je 15, pa dobijem 15 četvrtina puta minus 6 kroz 25, da je jednako. Sad imamo minus 15,6 plus 7,2, kada imamo ovako suprotne brojeve, dakle jedan je minus, drugi plus, onda ih oduzimamo. Znak će biti onog broja čija je apsolutna vrednost veća, 15,6 bi bilo veće od 7,2, tako da nam minus ostaje. I sad imamo 6 minus 2 je 4 i 15 minus 7 bit će minus 8,4. 3 ćemo prepisati, minus i plus će dati minus, pa ovdje imamo 3 minus, 15 i 25 ću da skratim sa 5, ovdje ostaje 5, gore 3, 4, 6 skraćujemo sa 2, ovdje 2, gore 3, 3 puta 3 je 9 i dole imamo 2 puta 5 što je 10. I ovo je dalje jednako, gore imamo minus 8,4, prepisujemo, a dole imamo, dakle ovdje ćemo staviti kroz 1 pa ćemo ovo proširiti sa 10 i dobijem 30 minus 9 kroz 10. I ovo je dalje jednako, ovo minus 8,4 ću zapisati kao 84 desetina kroz, ovdje mi je ostalo 21 desetina. 10 i 10 mogu da skratim, tako da mi ostaje minus 84 kroz 21. I s obzirom da je ovo naravno deljivo, ostaje nam samo minus 4 cela, što znači da je m minus 4. I sad nam ostaje da rešimo ovaj izraz, dakle apsolutno m plus 1 puta u zagradi m minus 5 kroz m plus 1 puta apsolutno m minus 5. I to će dalje biti jednako, dakle tamo gdje je m menjamo sa minus 4. Minus 4 plus 1, dakle to će biti apsolutno minus 3, puta minus 4 minus 5, to je minus 9, kroz minus 4 plus 1, znači obično bit će minus 3 u okviru zagrade i imamo minus 4 minus 5 apsolutno, što će biti samo 9. Skratimo 9 i 9, skratimo minus 3 i ovo je plus 3. Pa će ovdje biti, dakle imamo minus i minus što daje plus i ostaće dakle rezultat jednako 1. Što znači da je m minus 4, a da je rezultat izraza jednako 1. Idemo na sljedeći 332. zadatak. 332. zadatak je tekstualni, tako da moramo pažljivo da čitamo. Strahinja je prethodnih 7 dana svakog dana kupovao isti broj kesica sa sličicama za album, dakle ne znamo koji je broj, tako da ćemo broj kesica obeležiti sa x. U svakoj kesici je po 6 sličica, među tim sličicama 10% je duplikata, to jest isti sličica. Koliko je najmanje kesica Strahinja mogao da kupi u prethodnih 7 dana? 7 puta 6 je 42, pa onda imamo puta x.
Sad, s obzirom da 10% je duplikata, mi treba da odredimo prvi broj tako da imamo, dakle, ceo broj kad nađemo 10%. 10% je u stvari, dakle, 10 kroz 100, odnosno to je u stvari jedna desetina. Da bismo dobili ceo broj, dakle, mi moramo da imamo nulu na kraju, jer jedino kad delimo, dakle, kad imamo nulu na kraju, možemo da podelimo sa 10 i da dobijemo ceo broj. Tako da ovde za x treba da pronađemo neki broj koji kada pomnožimo sa 42 dobit će se 0 na kraju. Naravno, to dobijemo kada množimo sa 5, tako da mi možemo da kažemo da je x jednako 5. Dakle, ovo x je u stvari broj kesica u jednom danu, ali vodite računa, u zadatku kaže Strahinja je mogao da kupi najmanje, ali u prethodnih 7 dana, što znači da moramo da pomnožimo 7 dana puta 5 kesica dnevno, dakle ukupno 35 kesica. Dakle, ovo je najmanji broj koji bi on mogao da kupi, može da kupi mnogo više, da bi, dakle, 10% bio ceo broj, jer naravno duplikati, kada imamo duplikate, mora da bude ceo broj, ne može da bude pola sličica, i samo zbog toga, dakle, na ovaj način rešavamo zadatak. Dakle, rezultat je ukupno 35 kesica. Idemo na sledeći, 333. zadatak, koji kaže: odredi proizvod cifara najvećeg broja četvrte stotine koji je deljiv brojem 12. Dakle, treba da je deljiv sa 12. Da bi broj bio deljiv sa 12, on mora da bude deljiv sa 3 i sa 4. E sad, pošto je u pitanju četvrta stotina, on mora da počne, naravno, sa brojem 3. E sad, pošto se traži najveći, možemo da stavimo onda broj 9 i onda da tražimo ovu poslednju cifru. Ako je deljiv sa 4, mi znamo da je 400 deljivo sa 4, manji od toga je 396, dakle za 4 manje. Pa bi to bilo 396 i samo da proverimo da li je deljiv sa 3, odnosno da li mu je zbir cifara deljiv sa 3. 3, 9, 12 i 6, 18 jeste, što znači da bi taj broj bio u stvari broj 396. Ostaje nam samo da odredimo proizvod cifara, dakle 3 puta 9 puta 6 je jednako, 3 puta 9 je 27, pa puta 6. I sad imamo 7 puta 6 je 42, 2, 4, 2 puta 6 je 12 i 4, 16. Dakle, dobila sam da je to ukupno 162 i to je naš krajnji rezultat. Sad radimo 300, dakle ovo je bio 333. zadatak, sad radimo 334. Kaže, tri radio stanice emituje glavne vesti u podne. Dalje, po programskoj šemi, jedna od njih vesti emituje na 15 minuta, druga na 30 i treća na 45 minuta. U koje vreme u toku jednog dana u periodu od 13 do 20 časova počinje vesti na sve tri stanice istovremeno? Dakle, ovde treba da odredimo NZS za ove tri vrednosti koje smo zapisali. Dakle, NZS, krenemo prvo sa dvojkom. Delimo ono što može da se podeli, sad ćemo sa trojkom, gde je 15, opet mogu sa 3, i sad ćemo sa 5, to je to. I sad samo da pomnožimo, 2 puta 5 je 10, 3 puta 3 je 9, 9 puta 10 je 90, što znači da je NZS za ove tri vrednosti 90, što znači da imamo na 90 minuta. Pa sad, s obzirom da je poslednje emitovanje bilo u 12 sati, dakle 90 minuta, to je sat i po, pa ćemo imati, dakle, prvo u 13:30, pa onda za sat i po to će biti ravno 15, pa za sat i po to je 16:30, pa za sat i po
Dakle, to će biti 18 časova. I na kraju 19:30, pošto nam se traži samo do 8 časova. Što znači to su sati u kojima će biti zajedničko emitovanje vesti. I sa ove strane nam ostaje još 335. zadatak koji kaže: poslastičar je napravio između 140 i 200 mafina koje treba da zapakuje u kutije. Na raspolagu njima kutinje koje staje, dakle, od 6, od 9 i 15 mafina. Ako ih zapakuje u kutije koje staju 6, neće ostati ni jedan, a isto važi za kutiju koje staje 15. Dakle, u 6 i 15, znači da je taj broj mafina koji on napravio deljiv i sa 6 i sa 15. Ukoliko ih spakuju u kutiju koje staje od 9, jedna kutija neće biti puna. Dakle, nije deljivo sa 9. Koliko mafina je napravio? Dakle, između 140 i 200. Dakle, treba da nađemo neki broj koji je deljiv i sa 6 i sa 15, a nije deljiv sa 9. Ajmo da vidimo. Broj je deljiv sa 6, ako je deljiv sa 2 i 3, ako je sa 15, mora da bude deljiv sa 3 i sa 5. E sad, broj je deljiv sa 5, jedino ako se završava na 5 ili na 0, ali s obzirom da ovde imamo da je mora da bude deljivo sa 2, dakle, taj broj mora da se završava na 0. Dakle, s obzirom da je među 140 i 200, to može biti 150, tako je, dakle, 150 je deljivo i sa 3. 160, e sad 160 nije deljivo sa 3, pa to ne može. 170 takođe nije deljivo sa 3, ne može. 180 jeste, tako da 180 može. 190 takođe nije deljivo sa 3, tako da su nam ostale samo ove dve mogućnosti. Ili je 150 ili je 180. Dakle, ta dva broja su deljiva sa 6 i sa 15. Ajmo da vidimo, dakle, rekli smo da ne sme da bude deljivo sa 9, jer u tom slučaju ostaje, dakle, jedna kutija neće biti puna, znači da nije deljivo sa 9, a mi znamo da je 180 deljivo sa 9, tako da jedino moguće rešenje nam je 150. Dakle, konačni odgovor je 150. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!